Učestale tuče na poznatom ostrvu Zakintos nisu uticale na otkazivanje zakazanih letovanja na ovom mestu. Ipak mladi koji se tek odlučuju za željenu destinaciju radije biraju neki od ostalih delova Grčke. Hteli su da idu na Zakintos i sad zbog cele situacije koja se izdešavala, prosto deca razmišljaju da ne idu tamo i želeli bi negde drugde. Sad razlog koji je, nećemo o tome govoriti, prosto misle da će doživjeti neku neprijatnost, pa iz tih razloga ne bi želeli na Zakintos. Ali ima toliko drugih mesta, Vesna će se potruditi naša da to pronađe, tako da će to sve biti u redu. U agencijama kažu da se nakon nedavnog nevremena koje je zahvatilo Sitoniju, Toroniju i ostalim mestima sve vratilo u normalu. Rezervacije se i dalje obavljaju za mesto sa najlepšim plažama u Grčkoj, ali i svetu. Što se tiče odlazaka, niko ne otkazuje, niti se premišlja, bez obzira da li u pitanju Zakintos kao mesto gde se desio taj nemili događaj ili da je u pitanju neko područje koje je pogođeno elementarnom nepogodom. Dakle, sve ide regularno, putnici odlaze, smeštaj ukoliko je stradao u poplavama, vrlo brzo je nađen alternativni, tako da putnici i pristaju na usled tih nemilih događaja koje nisu mogli da se predvide da dobiju alternativni smeštaj. Turisti koji su boravili na Sitoniji za vreme nevremena odštetu za potopljene automobile mogu dobiti ukoliko imaju kasko osiguranje. Sitonija je najviše stradala sad u toj kiši, tako reći, u nevremenu. Imali smo putnike, nismo ih imali u Toroniju koji je stradao najviše, ali jesmo Sartiju, Neos Marmarasu i Kalamiciju. Tako da svi su ok, svi su u svom smeštaju, sve se to stabilizovalo već sutradan ujutru, more se povuklo, razbistrilo i svi su na plažama. Pred kraj jula turistički agenti kažu da je Grčka i dalje najtraženija destinacija za odmor, ali da su cene aranžmana izuzetno visoke. Međutim, za sam avgust jako je teško naći slobodno mesto.